Posjetiti da koje si šta još, pa evo sad i Grotko, tako da eto, mazli smo došli. Koje ste još 9 godina u Upravnom udruženju, samo da to možemo spomenuti? Izradila sam za Zenica Asterias i Revale čuvenu interneteštu fantaziju Betlika. Da, vi ste izveli Chopina i rekli ste da se identifikujete njegov sa ovim kompozitorom. Chopinova fonska duša, kao i naš. On je bio u Španiji. Baš se osjećam identifiku sa njegovom muzikom i vrlo rado sviram Chopina u svakoj prilici. Volim i čet nešto lepše nego Šta vas je toliko mesta na špansku muziku sam obožavala od prvog momenta kad sam je čula i oduševljena sam bila Španijom kao zemlja. Jesi snimao iz one perspektive od puta? Nešto mi da... Hoćete li crkvu dole ispod, sad pomalo. Tamo jedna kartinka. Popisaj tamo. Sam pomeri se malo levo. Плохо. Плохо? Ну что ж. Лучше плохо, чем никак.
Možeš otvoriti. Moj. Ovu lepojku, ovu riđu. Iz više uglova. Rado, Rafa će ti kao... Bravo, bojica. Kartinka.